Jano, mislim, pošto ova emisija ima, mislim, mimo mene je malo dosta lošeg humora, zašto bi ti mogla da budeš zaštitno lice? Pa reci. Pa sad ne znam da li se slažeš. Slažem se. Kad merimo ti, Jana, gde je to? Evo ovako, mi smo dali par predloga zašto Jana zbog svojih grudi mogla bi da bude zaštitno lice. Hoćeš ja da izmerim, da pomognem ja? E, pa dobro, evo ti, Jana, stiže. Ona merila siva da ne bude da je nešto. Mada bi mogli i tebi da izmerimo isto. Ne. Čega ovde, to smo predstavili, to je bilo takmiče, svi su gledali to. Evo, pre toga, evo stiže Tijana, evo ti. Kuko tebe, moram da ustanem ili... Jel treba Jana da... Ne mora. Bolje da ustane, bit ću užas. Isprsi se, Jano. Zajedno ćemo. Nema potreba. Misli da je Goga Sekulić prva naša lista. Jest. Koliko ima Goga? Recim da sam još... 117. Da, 117 Goga. Moram to proveriti u našoj knjigom. Ali Goga ima 2 metra. Je li tako? Da. Jano. Pa, šta ste rekli? Ja imam jaka. Reci da sam veća pa da puknu. Opa. Opa. Lepo to izmerite. Neka puknu ljubomore. Tako je. Reci, molim te, ne moraju da vide. Ali plus... Ali da, 118. 118! Bravo, Jano. Rekao sam da će biti druga Goga. A Vesna? Vesna, hoćemo da merim. Pa nijemam ja, imam veća leđa nego... Pa niko ode malo na leđa, šta? Ima i Nataša Bekvalac, sve su mala leđa, pa što fali? I to kakav hit. Da, ajde, čisto imamo mesta kako stojim. Ajde, ovo Haljina je idealna. Malo je Haljina pritisla, jel da? Da. Da, dobro. Znači, Jana, zvanično, broj 1. Pa dobro, ja sam sterećena žena i prirodna žena, šta li? I to jeste. Ček, ovde je bubica. Svaka čast. Reći, bila si normalna. Nismo. 110. 92. Idealno, manekenski, što bi se reklo. Molim vas.